Tako da sada sve više govore psiholozi i simpatija se uzimajte. Nemojte zaljubljenost preterano, opasna zaljubljenost, ako ne pređe u ljubav. Simpatije, imajte simpatija jedan za drugoga. I kako onda partneri se nalaze? Duhovno, intelektualno, emotivno, fizički. To sam vam pričao sigurno, 4 principa. Ne može sve 4 komponente nikako da se uklope, nema idealnog braka. I šta je sad najvažnije? Pa jedan i drugi treba da im bude važno, bar 2 od tih 4. Koje treba da znaju i da se dogovore jedan i drugi. Koje od tih 4? Najteže, naravno, sa emocijama. Emocije žena, Boga mi, nisu iste kao kod muškaraca. Opet, one imaju 3 hormona u sebi. 2 ženska i 1 muški. Menstruacije, ovulacija, ženska ćud, to imate kod Njegoša, jel da? Ženska ćud, a to muškarci u braku treba ipak da razumeju. Ima vrlo čudljivih, a ne mora biti ništa zbog toga strašno. Bude razdražljiva malo nekoliko dana, čudljiva, čak ne moraju biti ni hormoni u pitanju, ko zna koji razlozi. Emocije žene nisu iste kao emocije muškaraca. A ako se uklope emotivno, taj brak može biti jako dobar. A kad će se uklopiti? Onda kad muškarac otkrije ženu u sebi. Eto vam. Kad muškarac shvati da ima ženu u sebi i ne uplaši se što ima ženu u sebi, da ne bi bio homoseksualac ili nešto tako, nego je pa osjećanja, nežnost. Pa ženama treba nežnosti u prvom redu, razumevanje, nežnost, treba i seks, naravno, nije za podcenjivanje, Freud je možda malo precenio značaj seksa, ali nije mnogo precenio, treba i to da se uklopi ako može, pa ako ne može, uklapaju se druge komponente, pa se ipak i vole i dalje. Ne mora po svaku cijenu ni to fizički. Pričao sam vam sigurno da u toku 40 godina moga psihoterapeutskog rada nikad nisam video da je neko poludeo zbog seksualne apstinencije. Nikad. I šta je ovo danas? Nemaju odnose mladi 2-3 meseca i već su uznemireni, traže novog partnera, jer da onaj već drugi otišao daleko od braka, razume se. To je sve ogromna zabluda i ogromna emotivna nezrelost. Dakle, voli me malo, ali voli me dugo, to je važno reći.